govorit ćemo o magičnom dejstvu biljke spelta, o biljki koja boostuje imunitet od svih bolesti, pa između ostalog i leukemije, koja je jako dobra da se konzumira i koristi uz i hemoterapije i, da kažem, druge vrste. I mi, da kažem, potpuno zdravi možemo da koristimo. Ja koristim dnevno, preventivno, da. Dakle, ovoga jutra sa nama Roland Nemet i Aleksandar Stupar. Varan? Da. Obojica pobedili leukemiju. Po 2 puta, da. Po 2 puta? Po 2 puta. Svaka čast. Da. Kako znati da li je nešto što može da da rezultat, a da li je nešto gubljenje vremena? Eto, sad kad govorimo o spelti, i evo krenut ćemo od slučaja Aleksandra. Aleksandra, hoćeš ti da mi ispričaš tvoj slučaj kada je spelta u pitanju? Pa da, ja za početak nisam ni znao da to postoji. Ja sam to počeo da koristim tek nakon drugi put kad mi se vratila bolest. Onda sam počeo u toku terapije da to koristim. Zato što sam jako bio u lošem stanju, imao sam jako malo i kila, izgubio sam preko 25 kila. Jednostavno nisam mogao da jedem nedelju i po 2 dana i tu je onda moj otac došao do tog saznanja, do informacije, da, i počeo sam da koristim tu speltu koja mi je jako poboljšala u tim nekim teškim momentima. Jednostavno apetit, dala mi je snagu za dalje borbu. Mogao sam malo po malo, jel, to je sve išlo jako sporo, ali je išlo na bolje. Da se dovezujem da jako dobra pitanja si postavila da otkud se nešto zna, da li je dobar, da li ne. A situacija je bila kad njegova tata došao prvi put kod nas, kad mene pozvao, odmah bio tu prva pitanja, kao često dobijem tu pitanje i onda jeste naše proizvode, sve su ispitivani, proveravani. Ja uvek kažem da vi savjetujte sa vašim lekarima i on je odneo tu proizvode, bio je konzultacija sa lekarima, lekari su to pregledali, rekli su ovo ne može nikako štetno da utiče na organizam. Ali tu je samo jedan deo priče, jer pored proizvoda ja jako sam ponosan na njega i na njegovu porodicu. Ali zašto? I to je sad fora, pa vidi. Znači, pored proizvode, mi ne dajemo nešto samo, to je samo alat, nego informacije, savete i oni su sve pridržavali i onda su došli do fenomenalnog rezultata kad je druga transplantacija bio posle uspešan, jer matični ćelij je, tako, to je kod njegovog statusa koji je bio leukemija AML. Znači, to je fantastičan, težak je period i teško je kome treba tad verovati. A ja mislim da lekari, konvencionalna medicina i prirodna medicina trebalo bi ruku u ruci da idu, ne? Jer ista je cilj da izlečemo ljude, da zdravlje bude kod svakoga u životu, kao kod Gospodina, kao kod ovog mladog heroja. Je li to? Pa tako je. Tako je. Ali ti si neko ko je preživeo leukemiju. Jeste. Tebe je deda spasao sa speltom. Jeste. To je isto jako teška priča. Znači, ja bio sam vrlo mlad. 4 godine? Jeste, nismo bili dovoljno edukovani i nismo znali ovakvim... Kako je tvoj deda čuo za speltu? Pa, od jednog doktora. Znači, zvanično onoj konsilijum koji je vodio račun u meni. Znači, jedna doktorica je dala tu neke informacije da trebalo bi nešto isprobati, ali pazi... To tad nije ni postalo, to je deda je tvoj došao do tog se. Jeste, to je u tom trenutku samo informacije su bili. Ali zašto smo stigli do te informacije? Jer već terapije nisu davali efekat. Nešto je falio. I ova kockica je falio. I na kraju krajeva uspeo sam da izlečem ili sad vraćamo se nazad da često dobijem pitanju zašto sam razboleo drugi put. Jer kao najčešće ljudi... Pa zato što se leukemija vrlo često vraća, mislim... I to je istina. Ali i to je istina da smo mi zaboravili sve što smo naučili prvi put u borbi. Kad sam vratio kući, onda jeo sam se i svašta ponovo. Nismo imali ovakve adekvatne ljude u našem životu koji bi dali informaciju za ishranu. Što kaže Mileta? Mileta o tome priča da je ishrana mnogo važna. Kako da ne? Pa doktorka Hilda Clark, lečići ljudi u kliničkim uslovima od tumora i kancera, imala je uporednu grupu 20 otprilike ljudi koji su uz potpis prihvatili da dok traje proces iseljenja ne unose u organizam ništa što na bazi mesa, mesnih prerađevina, mleka, mlečnih proizvoda, riba, jaja, piletina, med. Ništa životinjskog porekla. Lečeći tu grupu ljudi, tu ciljnu grupu, zajedno sa onima koji su hranu primali iz menze, imala je 20 puta veći uspeh.
Time je dokazala u stvari da su paraziti uzrokovači tumorskih i kancerogenih promjena. Uradila je studiju, nominovana za Nobelovu nagradu. I jako mi je žao da dobar broj lekara, čak i onkologa, ne vodi računa o tome, pa smo svedoci tome da jedite sve, snaga na usta ulazi. Kao baba Mileva preko plota, da izvinete na poređenje, jer baba Mileva, radio Mileva i tako dalje u lošem kontekstu. Jeste vi u procesu lečenja si jeo meso? Jesam. Ti si jeo meso? Meni se isto vratilo drugi put leukemija. Ja sam bio u remisiji nekih 120 dana. Remisija vam inače to je stanje kad je čovjek zdrav, bez znakova bolesti. Bio sam 120 dana u toj remisiji, posle toga mi se vratila bolest, onda su me vratili nazad na lečenje. Sve ponovo iz početka, terapije, druga transplantacija. I od tad, kako sam to obavio, evo, ja sam miran već nekih 8 mjeseci otprilike. Da sam u remisiji bez znaka bolesti. Ishranu sam regulisao malo. Nisam još u potpunosti i dalje jedem pomalo meso. Ne mogu da ga se odreknem. Morate. Mora da. Šta znači to ja ne mogu? Kad kažu kao ja ne mogu da prestanem da pušim, ja ne mogu, ja sve mogu. Kad je zdravlje u pitanju, sve mogu. Problem je programiranje. Mi tako smo programirani preko televizijama, preko naše porodice. Znači, jedi meso, budeš jak. Pij mleko da imaš dobre kosti. To je tačno. Ali to je prevara. Mislim, treba da priznamo ima jedan dobar izraz. Tvoj lek. Znači, tvoja hrana treba da bude lek. Hrana je lek. Yes. Ili otrov. Ali mi već danas otrov unesemo u većoj količini. A šta je problem još jedan tu kad već pričamo o fitoterapiji? Fitoterapija je fantastična stvar jer isključuje najviše te otrove koje ne bi trebalo bi čovjek da unese u organizam, treba se personalizovati da kome šta jede. Ali već danas ishrana, jedna banana, mene neko ne kaže da jedna ovolika banana je prirodna. Znači sve je zagađen. A zato su superfoodovi su jako važni. Primjera speltin sok, jer primjera radi bez toga. Jednostavno ne može neko da dobije onog željenog efekata. I kao primjer, ja kad pričao sam sa acom i sa njegovim roditeljima, znači, kako ćemo mi sad zameniti u ishranu, mada malo imamo strah jer nama je bilo preporuka da jedemo kao on jede sve i svašta. A kažem, ljudi, ajmo jedan korak nazad. Ti jeo si sve i svašta i stigo si do problema. Pa onda šta? Ako jedem sve i svašta dalje, valjda će ponovo stići do problema ili neću izaći. I to ja objasnim mojih ljudima, znači ja dosta sam mlad, 26 godina imam, ali imam 1277 izlečenih ljudi. Za sve ljudi koji prate ovu emisiju, znam da će sad svi da traži brojeve telefona i sve, ja radim emisije tako da vrlo vodim računa, znači da to ne bude ni marketing, niti bilo šta, ali da pomognemo ljudima, jer u ovakvim situacijama sad će svi da mi šalju poruke gdje, kako, šta. Znači, vezano za tu speltu, sve mogu da pročitaju kod tebe na Instagram profilu, na tvom ličnom profilu. Da, Nemet Roland, Cancer Survivor, znači, koji je izborio kancer. Tamo neka googlaju, neka vide. I o spelti svako može sve da pročita, samo da ukuca na Google spelta, sve će da izaći. Bukvalno. Kažite mi. Evo sam sve nešto, mislim, ovo jeste, to je sve istina, ali ja mislim da naš narod koji trenutno gleda, to je malo komplikovano sve informacije. Ja mislim da jednostavno treba poštovati prirodne pravile. Nemoj da uneseš otrov u sebi, prvenstveno. Jel' tako? Nemoj da se stresiraš toliko. Tvoj život, probaj da budeš aktivan. Pa nije normalno kad čovjek sedne ima 23 ili 30 godina ovakav mu je stomak, puši cigaretu. Znači, ako ne poštujemo, ljudi ne poštujemo prirodne pravile, doći ćemo do probleme. Ali ono što naš narod treba da zna, da uvek postoji rješenja. I ako neko kaže da nema, doktor Šulc napisao knjigom... Nema neizlečivih bolesti, to Richard. Jeste. Znači, i ja isto pročitao sam tu knjigu i kad napravio sam svoj doktorat iz prirodne medicine, ja samo studirao sam preko ovim knjizama i ja posle počeo sam ovo da delim ljudima informacije. Ovi su javne informacije, su dostupni, samo nekako ne verujemo. A znaš zašto ne verujemo? Zato što lekari imaju negativan pristup za sve stvari koje su van standardne medicine iz knjiga. Zbog čega, na primjer, on ne bi popio tu speltu ujutru ustu, on znači ide na hemoterapiju, ali on treba da jača imunitet, jer hemoterapija te troši. Znači uništava čoveku imunitet, obara čoveka, znači mora da boostuje imunitet. Zbog čega ne bi popio speltu ili zbog čega ne bi popio nešto što mu diže taj imunitet.
ta spelta ne škodi hemoterapiji. Znači, nije provereno autootrov. znam iz privatnih nekih svojih stvari. A šta je problem? Mi svi očekujemo na neke pitanje kompleksne odgovori. I kad ja nekom kažem, pa vidi samo treba da menjaš na ishranu, koristiš neke takve ovakve stvari, više pokret u tom životu, da budeš više aktivnije, pa to kako može da se desi? Ovo je samo, da kažem, jedan od početaka naše rubrike Dobra kao zdravlje. Da se zahvalim gledalcima što ste u velikom broju uz kanal televizije Pink i najgledanijeg jutra. Hvala vam puno. Vodite računa šta jedete.